Slušaj, jesmo malo na ratnoj nozi, ali šta ali? Ali možemo i da se pomognemo malo nekako. Sa Živkicom ću uvijek da ti pomognem, nemaš brige. Ej, mani me toga. Dobro, na šta si tačno mislio? Zarada je dobra i gledam da radim pošteno, ali uvek može još, a ti mi tu možeš pomoći. Kako? Pa ti imaš te neke fazone kako malo da se dodatno zaradi. Malverzacijom. A, jasno. Pa ako možeš nekad malo da upotrebiš to. Jasno, evo prve prilike. Dobar dan, da li ste ustanovili kvar? Pa da, otišao je menjač, nažalost. To jest oba menjača. Kako mislite oba? Pa restyling modeli u pitanju, sigurno ste čuli i za duplo kvačilo. A čuo sam za termin duplo kvačilo, ali šta ću, treba mi auto. Zamenite mi to i javite mi kad završite. Koji si ti kralj? Pa samo moraš da skapiraš kod koga to može da prođe i eto. Svaka ti čast. E sad tu može da bude i malo problematike. Kakve? Pa znamo brata u specijalnim jedinicama je doduše sad i u mirovnoj misiji. Da, pa? Pesnica moje po moje dve. Ne kapiram. Pa ako se malo ranije vrati sa mirovne misije i ovaj mu se požale na dupli menjač koji je menjao kod tebe, možda se čovjek raspita za tvoje zdravlje nakon toga. Odoh ja, moje smjene je gotovo.